Thank you.
Ay, mira, ven un poco. Hola. Y... se tam splitně vlastně. To je hezky. My nemáme damage od tebe. Poprovi. No, no, půl deka, už prazvím. To pusam to přece. Tam dobrá nás prýče. Vole, oni njega vlati da on drži player, nas mu se zna, jebo se. Kog vela sve drži. Igra.
Ma dai. Skuš, ne igram. Neko ono drži, da ti pote, ne znam. Imaju stanke. Imaju tamo. Ovo što ima trpa ovo? Ajde, vrti jebo. Neće se sve. Hoće da se samo ne znaš, kako je zgrup, sam znao to napravio, ja ovo igra tek dva dana. I to... Treba sviđa što se sviđaš, a Ante sviđa goju neki. Jura nije znao što je negira Miro. Jura nije znao što je negira Miro. Jura nije znao što je negira Miro. Jura nije znao što je Dođe ovim slučima, starta sa slučima, Jure igra posla. Dojiga, ne mogu. Ne znaš ko je veći. A dobro, da. Dođe. Dođe prije toga. Ovi katastro napada Črnaca, ovi ga opet počnemo dobiti. Ne ide! Mrtvi Kane, kako mrzim mrtvi Kane. Zasporna piči jebote. Zasporna. Sa četiri ovo. Čega Horta kada? Horta je. Da, izdošla je. Hora sam ubijet. I to... 9. Koliko ćemo? 2. Ali ruka mi je otišla. Ruka kao su žena majka. Mrzim ženu majku. Žena majka kraljica. 3. Napuste sakra. Target, ajde, moj to. Odavde. Volg je tu kao. Deeeeee. Žena majka game. Žena majka. Ovo ima 23. Ovo je tri, gubio.
Dva. Zašto žena majka mi umrla je? Žena Anta da ko ti je? A vraća? Ne, vraća. To. Vidio se dobija. Žena majka. Ja mi rukam ne se sveća. 15 minuti oko držim ruku. Pa znaš puća sa podoku. Što mi igra jedan ima ga. Ja cijeli event nisam podobik. Jer ga ne. Jer ga moram mašina. Ne zdobija. Zdobija. Skoro tu, pa eto. Nije. Ti mrzi nubo. Pa je mrzi. Kako možeš imati? Što sam odnoš 452? Što ja znam ja? Objasnimo ju rovno. Tanga spora, 24 metra. Dobro.